doszli, welcome back to my channel. Dobrodošli na kanal. Lili. Tako mi se zvao jedan kanal. Zvao se Liljana Antunović i onda sam promijenila naziv. Gdje je sadržaj kanala, ne znam, to mi je prvi kanal bio. Nekako se izbrisalo, kad sam kupila drugi telefon, oni su prijavili i prijavila se na taj isti. I onda su oni me obavijestili da se neko prijavio, u stvari sam se ja prijavila. I tu je došlo do toga. E sad, ali još neko mi se ulogori, ja ne znam stvarno. Uglavnom su me obavijestili sa nekog drugog uređaja da je neko prijavljen i tu su mi nešto mi se tu blokiralo, da su mi se svi videi da su se izbrisali, da su prebačeni pod katanac, pod lok. I na taj način, a imala sam jako, jako puno, ja mislim više od 1000 videozapisa, baš bi volila da mogu, i sad stoji tu kanal. I onda sam ja nekako, bilo i na ovom televizoru plazma, ja sam nekako napravila, oni su rekli, vi samo 100 uređaja svoje ste, pa sve ostale kao blokirate da ne mogu s drugih uređaja, da se, onda sam samo sebe tako blokirala. Tako da ne mogu sad na televizoru, ovom plazmu sam mogla se prijavljen prije. E sad, šta se desilo s tim telefonom sa kojeg sam jedino i mogla da pristupim tom računu? U stvari imala sam dva telefona, jedan drugi sam nekako sredila, jedan kad sam valjda se igrala s Baxterom je pao i slupo se, i ovaj drugi isto nekako se slupo. Eto, tako, kako to da mi se svaki telefon ono staklo ode, da se slupa, ne znam. Možda što ja kupim futrolu, onda ne drži mi se baš futroli, ono kad snimam, izvodim iz futrole kao i ovaj telefon. Ovaj telefon što ja sad snimam na njega, vidite, malo mi je ovo kraće, zato bi volila da naravno. Pošto mi je ona baba na spavanju me okoca. Eto, ova mi je strana duža, eto, tu mi je baš ono. A šta da radim? Zato baš bi volila da naraste, da ovo što prije, onda se neće toliko primijeti. Ali mislim da će se uvijek primijeti, pošto ova strana. Ja baš neću to da ravna, ne bude tako kako je ispalo. Eto, ja sad trebam da odem po neku kartu.